Dobrodošli u još jednu epizodu Zvezda TV. Ovo je naša jubilarna 10. epizoda, a sticajem okolnosti potrefilo se da bude posvećena 147. večitom derbiju. Ostanite sa nama do kraja, imamo puno toga zanimljivog za vas. Crvena zvezda će u subotu po 75. put gostovati na stadionu Partizana. Podsećamo se pet naših najvećih pobeda koje smo tamo zabeležili. Davne 1955. godine naši fudbaleri zabeležili su prvu veću pobedu kao gosti na stadionu JNA. Partizan je savladan sa 4:1 pred 50.000 gledalaca. Dva puta se u listu strelaca upisao Cokić, a po jednom Toplak i Rajko Mitić. 27. septembra 1959. godine Zvezda pobeđuje večitog rivala sa 3:0. Beara nije dozvolio domaćinu da postigne gol, a crveno-bele obradovali su Stipić sa dva pogotka i Ivan Popović sa jednim. Sledeća, veoma ubedljiva pobeda desila se 1976. godine. Ponovo rezultat 4:1. Mrežu Partizana načeo je Sušić, usledio je gol Stamenkovića, a samo par minuta kasnije i Duleta Savića. Konačan rezultat postavio je Stamenković svojim drugim pogotkom. Ponovo 4:1 na JNA i ponovo velika radost Crvene zvezde. 14. aprila 1982. godine, samo 6 godina kasnije, opet isti rezultat. Opet nova ubedljiva pobeda našeg tima na stadionu Partizana. Opet 4:1. Šestić je tada dva puta bio strelac, a po jednom su to uradili Milko Đurovski i Đorđić. Poslednja veća pobeda Crvene zvezde na stadionu Jugoslovenske narodne armije desila se 2002. godine. Večiti rival je savladan ubedljivo sa 3:0. Ostaće upamćen taj 118. derbi po trojici debitanata koji su postigli golove. Vidić, Bogavac i Milovanović su tada bili dokaz da Zvezda ima veliku budućnost. Pobeda u ovom derbiju posvećena je tragično preminulom fudbaleru Zvezde, Vladimiru Dimitrijeviću, a do danas će ostati upamćena slika Nemanje Vidića koji pokazuje njegov lik na majici ispod dresa prilikom proslavljanja gola. Sa mnom je danas Mihajlo Pjanović, bivši napadač i fudbaler Crvene zvezde. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, budući da je ovo emisija posvećena derbiju, danas će ovo biti naša tema. Da li bi mogao za početak da nam kažeš, da li se sećaš svoje statistike u utakmicama protiv Partizana? Ne sećam se baš najbolje, sećam se svih golova koje sam postigao, sećam se prvog derbija najviše, ali te neke statistike ne previše. Dobro, kaži mi, da li možeš da nam prokomentarišeš 115. derbija, ako se sećaš? Moraš nam postati tačno koji je bio 115. 115. derbi je bio onaj gde je bilo 2:0 u korist Crvene zvezde, gde si jedan gol dao ti, a drugi Lalatović. To je bila jedna od utakmica, ja mislim, koja je rešavala prvenstvo. Igrali smo na Marakani. Jako teška, jako neizvesna utakmica. Pritisak je bio jako veliki na nas jer smo morali da dobijemo tu utakmicu i mi smo tad, kao i uvijek Crvena zvezda, znali da se nosimo s tim pritiskom i verujem da će ovi igrači u subotu uspeti da oni izdrže pritisak koji se od njih očekuje i da će uraditi isto što i mi tada. Da li bi mogao da nam kažeš kakav je Lalatović bio kao igrač i da ga uporediš u to vreme kada je bio igrač i sada kakav je kao trener? Pa sada kao trener je još uvijek jako mlad i puno godina je ispred njega. Ja verujem sigurno velike karijere trenerske. Kao igrač mogu vam reći da svaki saigrač bi poželao takvog igrača da je imao ekipu, pre svega zbog srca koje je on uvijek imao i odanosti ekipi i borbenosti koju je nosio u ekipu. Tako da mogu vam ispričati neke anegdote kada je pre utakmice, pogotovo pre derbija, ta njegova nervoza kada je šetao po slačionici i nije mogao da isčeka početak utakmice. To su neke od stvari koje se nikad ne zaboravljaju i slavlja recimo posle utakmica koje smo obavezno zajedno proslavljali. Da li mislite da njegovo ponašanje dok je bio igrač, da li se sad to prenosi kao trener? Da li on prenosi to svojim igračima sada? Prenosi i vidi se. Već se vidi od prvog kola da je ovo jedna nova Crvena zvezda u kojoj puno toga ima njegovog. Možda u nekim situacijama malo
impulsivno reaguje, ali kažem, kao trener je suviše mlad i sigurno da je velika karijera pred njim. Da li možeš da nam kažeš kako izgleda nedelja uoči derbija? Sama atmosfera u okviru tima, ono kako se ti osjećaš u gradu, kako to izgleda? Pa počeo bi od grada. U gradu i u okruženju kreće se priča već od ponedeljka o samoj utakmici. Mi igrači nemamo toliki naboj do dan, dva pred utakmicu, jer smo non stop u treningu i onda nismo imali toliko osjećaj koliko je to bilo prisutno u našem okruženju. Sam dan pred utakmicu ili noć pred utakmicu jako loše se spava, dugo se misli o utakmici i jednostavno onog trenutka utakmica počne, sve pada u vodu, sve ono o čemu ste razmišljali, o čemu ste možda i maštali, to se zaboravlja i koncentriše se samo na igru i to je to. Imaš li neke prognoze za ovaj predstojeći derbi? Ma ja ne volim da prognoziram, ja volim da Crvena zvezda pobjedi, verujem da će pobjediti i mora da ide da pobjedi, jer Crvena zvezda je Crvena zvezda bez obzira na sve, bez obzira s kim igra, da li je Partizan ili bilo koji drugi klub. Prema tome, Crvena zvezda želi da osvoji titulu i verujem i da će Lalatović postaviti tako igru. Budući da je Crvena zvezda trenutno sastavljena timski od veoma mladih igrača, kakav savjet ti kao iskusan bivši igrač možeš da im daš? Pa sama činjenica da su u Crvenoj zvezdi moraju da shvate da bi postali veliki igrač, moraju veliki utakmicu da odigraju jako dobro. Znači, nemaju razloga bilo koga da se plaše, nemaju kvalitet da pobjede bilo koga u našoj zemlji, imaju veliki potencijal i samo treba da izađu potpuno opušteno, koncentrisano i da daju svoj maksimum. Ja sam siguran da će pobjediti. Hvala puno na vremenu. Hvala i tebi. Za njega nije potrebna posebna najava. Sa mnom je kapitan Crvene zvezde. Ćao. Ćao. Kako teku pripreme pred predstojeći derbi? Onako kako treba. Spremamo se za najveću utakmicu u sezoni. Atmosfera je dobra, što je najbitnije. Partizan je favorit. Ima prednost domaćeg terena. Iskusniju ekipu ima od nas, u igraniju. Imaju jako dobrog trenera. Ali to ništa ne znači. Vidjet ćemo. To je ipak 90 minuta. Imaš li neku poruku za navijače pred derbi? O svemu ćemo pričati na terenu, nećemo van terena i po novinama. Hvala ti puno, ajde beži sad na trening. Ćao. Ćao. Još jedan gost u mojoj emisiji danas, neko ko ne zna da igra fudbal, ali je strastveni navijač Crvene zvezde, Ivan Ivanović. Zdravo Kaća, prvo morate ispraviti, ja znam da igram fudbal, samo što košarku igram mnogo bolje jer sam veći deo života proveo na košarkaškom terenu zbog svoje visine, tako da, ali fudbal jako dobro igram i smrtno sam zaljubljen u Crvenu zvezdu. Ja mislim da su već svi upoznati u to. Ja volim to da ponovim za svaki slučaj, znaš, da se zna. Budući da navijaš za zvezdu od pelena,
Da li se sećaš svog prvog derbija? Pa ne mogu setim prvog derbija, sećam se jasno svoje prve utakmice, zato što to je bilo 79. godine, Crvena zvezda, Sloboda iz Tuzle, 9-1 za Zvezdu. Mislim da je Borovnica dao 5 golova. I sedeo sam na zapadu sa Čaletom, evo, tačno se svega sećam, jeli smo sjemenki, pili smo Coca-Cola iz staklene flašice, što danas nezamislivo na, na terenima. I bio lep dan, sunčan, i Zvezda igrala stvarno dobro tu utakmicu. Uopšte, 79. 80. 81. Zvezda imala ozbiljnu ekipu i igrala važnu ulogu i u Evropi, a pogotovo u domaćem prvenstvu. Mi smo ovu emisiju posvetili derbiju, zbog derbija koji je ove nedelje. Kaži mi, koji je tvoj prvi, a koji je poslednji derbi koji si posetio? Pa, rekao ti, ne sjećam se prvog, stvarno se ne sjećam prvog derbija. Imam, znači, bilo je davno, godine. 80 i neke, Bog te pita kada je to bilo. Pamtim neke derbije, pamtim, pamtim na ovom njihovom stadionu, kad je Prosinečki dao onaj lep gol, 2-0 smo pobedili. Pamtim onaj Krupnjikovićev gol Makazicama, na tom derbiju sam bio. Pamtim nešto na Marakani, kad je Mijat igrao za njih, gdje su ih svi već videli kao pobednike, pa smo mi nešto uspeli, izvučemo 1-1 i tako dalje. Pamtim dosta, pamtim stoti derbi, za stoti derbi sam pobegao iz kasarne da bi stigao da ga gledam i tako. Pamtim puno derbija i derbi je zaista poseban onako užitak za sve navijače i Crvene zvezde i Partizana. Što se tiče ovog derbija koji dolazi, najvažnije pitanje je da li će Delije Grobari pevati to pre derbija što su hteli zajedno. Mislim da bi to bilo lepo. A što se tiče same utakmice, moguće da je Partizan u boljoj formi od nas, ali ja uvek verujem u pobedu i nikad ni jednu utakmicu nisam dočekivao sa nekim razmišljenjem da možda nećemo pobediti. Tako da verujem da ćemo da dobijemo. Svaka ti čast, ja nemam pojma šta sam juče jela, tebe pamćenje baš dobro služi. Ja, to je neka starija. A kaži ti meni, hoćeš doći sutra na utakmicu? Pa neću, zato što ja iz principijalnih razloga nikada ne idem na stadion Partizana, bez obzira da li igra Zvezda ili reprezentacija. Ja sam znala odgovor, ali da, to je čisto. Ja se dobro poznajemo, tako da ja sam na stadionu Partizana bio na jednom tom derbiju kad je Prosinečki to dao, bio sam na derbiju kad je Rača Petrović dao gol 1-0, jedini put u životu kad je Rača dao gol, i bio sam na finalu Zvezda Vojvodina, znači za 39 godina života tri puta sam bio na JNA, bio sam na sletu 84. Znači, eto, 4 puta u životu sam bio na JNA i to smatram da je mnogo. Bez obzira ko igra, šta igra, ja ne idem na taj stadion i to je moja odluka doživotna. Dobro, a kaži mi, u jednoj od tvojih emisija ti si čak prognozirao šta će biti. Jeste. Imaš sad neke prognoze, ono baš konkretno, kao tipa 2 autogola, 4 gola s naše strane, 6-0, tako to. Ja očekujem da će da bude ono tipa, ja mislim da će biti nerešeno, to je najrealnije nešto, 1-1, 2-2, ali ja želim pobedu i tako dalje, ali ako bi sad morao da idem u kladionicu, odigrao bi neki X, recimo. Dobro, pogledat ćemo ovu emisiju nakon utakmice, pa ću ti se onda obratiti i ništa, dati neki novac, pa ti uloži umesto mene. Nema problema nikako. Hvala ti puno. Hvala tebi. Najljepši i veliki pozdrav svima koji gledaju Zvezda TV. Velika mi je čast da ugostim još jednog od igrača koji je u svoje vreme zadavao muke igračima Partizana, Dejan Stanković. Dobrodošao. Hvala. Hvala što ste me pozvali. Ti si kod nas prvi put u emisiji i ovu emisiju posvetili smo večitom derbiju, 147. derbiju koji je sutra. Kaži mi, da li možeš da se sećaš derbija u tvoje vreme? Kako ne, sećam se perfektno svakog derbija, jer je to bilo nešto gde si učestvovao prvo kao navijač, a posle kao fudbaler. I tako da u pobedi si bio duplo srećniji, a u porazu duplo tužniji. Derbi svaki je nosio nešto svoje i kad je Partizan bio favorit, Zvezda je dobijela i obrnuto, tako da nikakve prognoze ne mogu da se rade. Biće onako kako se desi na terenu 90 minuta, ko bude bio skoncentrisaniji, hrabriji, ko bude hladnije glave ušao u meč. Derbi je ovaj 147. ne odlučuje mnogo toga, ali može nekom da vetar u leđa što se tiče psihe, što se tiče samopouzdanja. Ja da se vratim opet na moje pitanje, ima par. Što sam pričao malo i sa Markom, proleće, u stvari jesen, 97. 2 gola na Marakani u jednoj lepoj pobedi, 4-0. I sećam se predzadnji moj derbi na JNA, kada sam dao gol za pobedu 2-1, 82. 3. 5. minut. To je neopisivo, ta radost i ta euforija. To može da zna samo neko igrao. Lepo je što možeš da izdvojiš nekoliko. To je u stvari bilo moje sledeće pitanje, da li možeš da izdvojiš neke od derbija, ali i sjajno je da se u stvari sećaš
jer to je nešto što je upečatljivo u tvojoj karijeri, verovatno. A kaži mi, ti si i na JNA nisi imao problem da, pošto je strani teren u pitanju, da celu situaciju podneseš. Da li bi možda dao savjet našim igračima sada, budući da igraju na tuđem terenu? Pa znaš kako, opet se vraćam na to da derbi ko derbi. Nebitno da li igraš na Marakani ili na JNA, nebitno. Pod navodnicima nebitno, jer je to sve lepo dok ne počne utakmica. Počne utakmica, ti radiš svoj posao, ti si skoncentrisan na teren. Atmosfera, sigurno ako ide dobro, te gura, ona je ta koja ti daje vetar u leđa. Ali po meni derbi treba da igraš podjednako, da li kod kuće ili na strani, jer ideš da pobediš, jer derbi je za pobediti. Neka prognoza za sutrašnji derbi s tvoje strane i da li ćeš gledati? Pa vidi, vraćam se sutra se vraćam za Udine, putujemo za Torino, igram u nedelju, sigurno ću pratiti na internetu, ako budem imao prilike, sigurno ću da ću gledati i navijati. Drago mi je. Od srca veliko hvala što si bio moj gost i nadam se da se vidimo u nekoj od narednih emisija. I neke srećno svima u 147. Hvala puno. Bila je ovo još jedna epizoda Zvezda TV. Sutra nas očekuje veoma važna utakmica, 147. večiti derbi. Dođite na stadion Partizana i budite vetar u leđa našim igračima do još jedne pobede. Vidimo se!